zamisli se ravno u kosu. Da, ko popisno. Se stvarno pregla lana. Slijepi se, a? Da, pokazat ću vam neke svoje stare slike. Ajde. Ajde Manja, da ćeš da ustanemo ti i ja kao, pošto sad ne znamo da se ponašamo, pa kao. A? To sam mislio, a? Kao fora. Kao sad ja ti ne znamo da se više ponašamo ispred kamere, pa kao sad mi nešto. Ne znam što. Ustanemo kao, a? Ustani sam. Ajde. Ne, što? Dobro, ne mora. Ne mogu baš. Žena od gume. Dobar dan, želimo, nismo se videli baš dugo i ja sam malo zaboravio s ponašam. Ja vam skroz zaboravio. A ti? A ti? Ja nikad nisam ni Se znala. nikad ni ponašao. Da, to je tačno. I mikrofon ti ovde, možeš da se približiš. Nisam nikad znala. Bravo. Viš što si reći, neko malo da je Nakon mesec i po dana kreće opet snimanje. Čekali ste nas, neko je napisao i izgubili ste se ko magarenca u magli. Nadam se da smo vam nedostajali, pošto vi nama isto jeste. I, ja sam dobro rekao. Pa jes, Izvukao sam dobro, da. Da. I baš smo se želeli malo da pričamo u ovo crvenu jabuku, ovu koju nisam, a ne vidi se jabuka jer imam novu futrolu, ali uglavnom u kameru moju. On ima futrolu. Voli da sedne na hotelju. Futrolu ima. Rerna. Ko je ikad koristio futrolu? Znam. Tako da, drago nam je što vas opet vidimo. Da. Delimično nam je drago što vas vidimo. Malo ćemo da pričamo ovako gluposti, koji uvek što pričamo gluposti, a malo ćemo kao neke pesme da iskomentarišemo, to je njihovo... Tumačenje domaćih pesama se zove današnje epizod. Tumačenje domaćih pesama. Jingle. Dakle, prva pesma koju danas ćemo da komentarišemo i šta je ona u stvari htjela da kaže, to je pesma od Stoje Kučka. O se Kučka zove pesma. Postaću plava i bit ću kučka prava. Nek se zove Kučka. Da. Ako se ne zove gotivnije da se zove Kučka. Da, ide pesma. Postaću plava i bit ću kučka prava, reći ću se njim da te ponizim, tebi teško biće, poslaću ti biće, na njemu posvjetam, naše slatka osjeta. Stoja kaže, postaću plava i bit ću kučka prava. To sam ja sad stvarno razmišljao, izvukao sam to. Dobro. Jer leći ću sa njim da te ponizim, tebi teško biće, ali poslaću ti piće, na njemu posveta baš je slatko. Znači, Stoja postaje tajni agent Šta na njemu posle dan? Na njemu posveta baš je slatka osveta. Jer Stoja postaje tajni agent, a Đelina Žoli, ona Salt, kad je ona Ruskinja. Ona je Ruskinja, u stvari radi za Ameriku, a u stvari je Ruskinja. Se gleda opet? Ne. Ja nisam. Film. Dobar film. Pogledat ću. I ona kaže, i druga stvar što je jako bitna je, jer ja sad ne znam ako neko je plavuša ko gleda, ona je sve u stvari rekla svima da su one kučke. Pa plavuša ispale kurve. Da, jer postaću plava i bit ću kučka prava. Da. Znači, čekaj, ovaj moment kad mu šalje piće, što mu šalje piće? Stoja pokazuje u stvari da ona Jack. Aha. I Stoja sad izlazi kao... Znači, hoće da bude kurva, da, ali u stvari šmeke. Da, njemu teško biće, a poslaću mu piće. Znaš, sad ću tebi da... Jer ipak sam ja kraj, jer ja sam, nema veze što sam tako, jer ja sve kapiram, vidim 16D. Jasno. Pred kuće slupam kola. Pa da, ciganka, bela ciganka. Da, možda bela uopšte nije ciganka. bela ciganka, ono baš možda Baš je ciganka. Mada neki pričaju da je muška. Jeste, ko Kleopatra. Čak kažu da možda je Kleopatra Stoja. Ali da je Kleopatra Stoja. Kleopatra se ponovo sad pojavljuju za Nisu mraka. Jel? Pa da, pa često je tamo. Šta radi? Goste, pogledu kartu. Ajde Ana glumaca ti. Šta? Iskomentariši neku pesmu. Može? Može. Uglavnom, druga pesma koju komentarišemo su Žute dunje. Ta pesma, ja mislim, najgora na svetu pesma, bar po meni, ja sam svima pričala da je ne volim. Uglavnom, radi se o tome da su se dvoje voleli 6 meseci i godinu i kad su hteli da se uzmu dušman im nisu dali, a to su verovatno roditelji. Ko je drugi dušman? Ko ti brani u pubertetu stvari? Roditelji. I profesor ponekad. Ja ništa neću reći. Iz engleskog, što je ne volim, mrš. I uglavnom, Alma se onda razbolela, ta devojka iz pesme, jer je bila valjda jako tužna i baš su joj se jele žute dunje iz Stambola. Pesma inače traje 25 minuta. Poželjela žute dunje, aman, aman, žute dunje iz Stambola. Uglavnom, traje 25
5 minuta i sad dešava se to da je on otišao u Stambol po Dunje, ne bili joj donao Pa on nije normalno. suše, da se ona izleči, ali nema ga kući 3 godine. On se tamo oženio ili je zarađivao neki novac, ne znam šta je bilo. Surkinja. Verovatno. I seti se posle 3 godine kao, Alma je bolesna, sad ću se ja vratiti. I on došao kući, možeš misliti, ona posle 3 godine umrla, normalno. Misliš što si očekivao. Išao po lek i nema. I onda Zaboravio na putu do tamo, Zaboravio, da. brate. Što sam ja nakrenuo? Ma nije ni bitno. idem da se kupam. I sad se zakuvava. On taman došao, a nju nose mrtvu, Bože mi oprosti. I onda on, dajem pare, spustite je, dignite je, nosite Da je je. vode. Vodite je, dignite je, spustite Nekrofil. je, nosite je. I tako 20... Nekrofil! Uglavnom, pa on nema je šta otkriva, pa je pokriva, pa je nešto daje neke pare, da je još jednom vidi i to je to kao. Žao mi je što smo bili samo dobri. Stara ljudi. ljubav. Jeste, kaže staro. Ne. Ja sam to peo bolje biti pijen nego faks. Ah, to sad nešto. Molim. I ti ljudi Bio zaslužuju je da umru. pijan. Po pivo šalim te u Maxi. A da, ja. Au, brate, što me to Sve i nerviralo. najbolja da se. Ja. A kad taj neko to kaže... Na prvi šaljem te A taksi. kao? Saša kad taj neko- Kovačević. Da, Saško. Kad taj neko to kaže, taj misli da je osvojio svijet. Super. Da, Da, ali on to bog- su srpske Bog fore. humora, to treba To ubiti Srbi odmah. kako voli. Ništa samo Ako Srbi. te odvedu cigani Đugani. Da, to odmah A ubiti. to kako? Pa to se svi smeju grokotno. Da, Pa ono da. slavi To samo kad gladni. na slavi kaže. A zadnjih 10 godina je glavni sa tom forom, da. Da. Znaš šta sam danas saznao, na primjer, da je Vlado Gergijev onu pesmu Do svite. Znaš ono što se ljube, ceo spod žvale se baš gadno. Ko? Čitav svijet menja Aha, se. U stvari on to pričao o Srbiji i Crnoj Gori da se ne razvoje. Jer je to on 2007. snimio, a 2006. sa Srbije i Crna Gora. Kao čitav svijet menja se, zašto ne mogli ti i ja? Kao, opet To se Crna. sad napio, pa tripuje, bre. Ne, bilo u vestima. Kao, to je On mislio se na to. napio jedno večer. Dobro, Možda pijan je on. desilo. On Možda voli bude. viski. On voli Možda viski. bude. Viski. Kako ne? Viski voli. I Hojniken. I Heineken, da. Drsko imala godina Znam da. koliko Kotor vijekova. Kotor. A Tako je. koliko Kotor ima vekova? 18, 16. To sad izmislio ja. A, Pa izgoogliš. Pa nije izmislio. 16. Nije. 13. Viš ako je stoički rekao tih 18. Odmah iz topa. I u stvari mi Ne, ne pa pričam verovatno više imala- za kameru. Ja zaboravim se mislio. Verovatno imala Malo maloletno. baš. Da, Maloletnih godina. Ali drsko. da. Pa tu je ono na prelazu. Hoće li mu dati ili mu... Da, ili još Ili je uvek je još, dete. još je Da, bolesno da da. mu da. A mislim da je onako, znaš. Ah, htjela je. Moja pesma, onako malo narodska pesma, moja omiljena pesma, tu baš volim i tu stalno slušam i u kolima mi ono ide, kad god imam neku playlistu, to ide 4-5-6 puta i onda pustim neku sledeću. To je Nele Vidoković, BMW Crveni, već smo mi to puštali u Jesmo, našoj jesmo, emisiji da. i svi Ali koji treba me- se setiti pravih stvari. I svi koji me znaju, znaju da ja to baš volim i da to uvek naručujem i na slavi mi peva pevač i... Sutra ćeš misliti, ona bez mene neće živeti. Nećeš naslutiti, nikad se tebi neću vratiti. Ti me napustio, a drugi istog trena došao. Ma nisi jedini na ovom svetu, ne i najbolji, ni najbogatiji. Crveni BMW čeka me, apartman, bazen, separe i haljine, 2 od satena, duplo sve. Pa kad te sretnem ne znam te, od muke da poludiš, što si ostavio me. Znači sad su čuli malo pesmu. I sad ona njemu poručuje ni on ni jedini ni poslednji, biće ih još, biće tu i seksa i svega će da bude. Da. To treba da znaš, druže. To je I suština. Pa jeste, tako počinje pesma. To je, Nisi uvek je prva, najbolji, kažeš. uvek je prva strofa najbitnija, jer tu si iskren. Posle ono samo da završiš da napucaš 3-4 minuta, razumeš. Možeš da ponoviš tu strofu, možeš da ponoviš To strofu. je živa istina. Pa jeste. A ovo si sad jako dobro. Oh, kako se riba, zove? kakva riba, podrum riba. Poručujemo da nije Da. najbolji, pa što je logično, kako naći najbolji, šta je najbolji? Pa to je, to je. A to je sad A dobro, to je psihologija, sad nemoj sad to psihologija. ići. Da. I kako se zove, i da nije najbogatiji, što je, verujte mi, uvek najbitnije na kraju. Jeste. Mislim,
Izvini, I onda šta ali je tako da čeka? I ako si ti žena, ti očekuješ od tvog dečka Da ti ima napravi bazen u šta, stanu. da. Osnovno Recimo, svo. I butlera malog pingvina. I onda Nela Vidaković kaže crveni BMW mora da je čeka ispred kuće, je li tako? Ispred Tako kuće. je. Da, 2020. godiš ako može. Pa sad, ako si u 2020. ne znam da li izašao 2020. Dobro, nešto. pesma je bila 2007. Znači 2007. Znači 2007. mora da je čeka, a da je crveno. I šta ima unutra? Koža? Kože. I Dve haljine, od satena. haljine. Ručno sve šiveno. Sve oni, brate, ja zaboravim pesmu. Tako nekako ideš. Znači, to je to, nema više šta da se kaže. Da, to je pa pesma nema, koja to da je to. kaže. Ne, uglavnom, htjela je dobru poruku da pošalju, neću propasti bez tebe poj. Ja imam nešto, ali Kao ovo nema boginica veze sa neka. komentarisanjem pesama. Kaži. Znate ono pesmu od Olivera Dragovića da je Dolina? Da, kako ne. Sad. I Kad sad- nadali nam u ti jaja. Sad, kak se zove, dosta ljudi kao muzika pre je bila gori, zlo, današnja muzika je sranje, to znaš, Da. ne? Moja latina dupe je platina. Ja se uvek setim Olivera Dragovića i njegove pesme na Dalina. Da, A sad ćemo pročitati jedan album, zašto mi je to Kad sve da. smiješno. pročitaj. Ovo van je story o Nadalini. More biti da vi znate Nadalinu. A sva puca od lipote. Dobro, to je kao uvod, eto on sad to rekao. Lepota je lepota na hrvatskom. Ja sad ovo je meni kao da pričam neki čudan jezik, Da. ali ono. A jema je da vam pravo rečen će i vidit. Smantala bi ona i većeg muškardina, to je valjda muškarac. A di neće vakega, karonju. Kad će san ja, a najskoli kad pare noge u dvoru, ajme. Kad Nadalina noge toca, sri dvora u mastilu. Jok je baleca, ko finoca i sempja mladost cilu. I onda Nadalina, da si moja Nadalina, javala bi muškardina, Nadalina. To je, na primjer, ti koji su iz Splita, kao da smo druga dimenzija. Da, ja ništa. Znaš, više Slovenca razumem. Moramo A ne razumem Slovenca, no. Moramo da nam Split, dobit ćemo batin, ali nema veze. Da, mislim, mi Ja volimo volim. vas Splićane, reci Ne, ja voliš, volim reci kako voliš oni Splićane. pričaju. Volimo kako. Meni je super seksi to. I Severina kad nešto kaže, ja sve... Da, to je vrhunsko, Da, brate, znaš. Severina, na primjer, ko Severina, ono, jer još trava nije nikla tamo gde je stala moja Ja štika. sam Ola la slušao- la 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 ja la sam- la, ola la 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 la. Kako to meni Znaš, je u stvari Severina tu nakon jahte hoće da pokaže da ona ima i taj moment seljančice. Jer ona kao, znaš, Jeste. da, ali znaš kao, ja sam ona kao, znaš ona slatka seljančica koja je kao po selu pa mi ovde viri kao, ona je, znaš kao viri je ona Po sena, što njoj viri? plasena. Plasena je viri, I a sve kao, buca da, i po senu. jeste, jer ona kaže, Afrika paprika kao djedom, znaš kao. Tako da imaju gomilu, ti Splićani imaju gomilu stvari Ne, meni je koje jako su meni cool, super ja bi slušljive i seksi, Da, ja bi- ali ništa ne razumem. Pa ne razumem, pa što za gledara? Pa dobro. Pa, Pa to samo gledaš i smeješ se. Jeste. I sve ti slatko. I sve ti simpatično. Ili- Da. ili- Mislim, ja baš volim da mi neko kaže lipi moj. To Da, možda gledati. da. Znaš. Lipo je kad žena ima petlju da te uzme k sebi onda kad si slab. Tako da li ste nekad pogrešno čuli neke pesme O, i pa ja dopevali redovno. do skoro pre pola godine, Kako na ne? primjer. Kako Un, dos, tres, ne? opa, zidam te, jebam te, Marija. A? Što Ja obično, znaš šta je biksere unutra? u blato, noćas baca, zašto biksere u blato, noćas baca, znaš ti kao pa nego kako ide, kao pa nego kako ide. Hoću da kažem, bre, ja, za to pogrešno tumačenje pesama. Dobro. Ja recimo za engleski kad neku pesmu, znaš. Ja tu izmislim reč. Koja se... Ko Maja Nikolić. Oh no, I will survive. Oh, as long as I have love and all my style, and I got all my love to give, and I got so much now to give. I will survive. I will survive. Ja bukvalno otpevam ko Maja Nikolić. A bukvalno. I svi misle kao, vi dobro znam. Ja nemam pojma, Da. kad mi kaže, ajde otpevaj to. Big thunder in the sky, Ja ne razumem. sing around the sky, thunder around the stand high. And for love, Ja ne razumem ni Zdravka Čolića ponekad, ne razumem pesmu nešto kad mi druga kafu nalije, sve prolije kad nalije, a kad mi tvoja ruka zalije, Dolije, sve. sve me Šta ti milina nije me jasno? oblije. Ili Hotel crvi u Balkan rano krvi. ujutru. Jeste, to je tako. Ili crvi u krvi. To mi Da. To da, Radi ti crvi u krvi mi nisu se jasni. uvek zamišljao, brate, crvi u krvi, baš da nisam dobro. Gadno izgleda, male onako crva koji Ne, beo ja još. znam da ima srčani crv kod pasa. Ima da. Zato što ona radi grooming, Ana Glumac. Dodajte me i Dodajte me na Instagramu, Ana Glumacke. Privatno Ke? šiša po kućama. A nećemo više ništa ne komentarišemo, pa dosta je opičku, man. Pa ispričali smo pesme, šta? Ha, ispričali. Pa došli smo malo si išćaskamo. Ma samo da vas vidimo, da znate da smo A, svi da. živi, zdravi, preživeli koronu. Jeste. I bacite neki share, neki subscribe. Ako ste srećni, reci srećni smo u komentaru. I Kao što a smo mi se vratili. napišite što, da nam požive. Da. Ana, ajde, brate, mili.
Sklonite bradu. Vidim te šta reći. Skloni, ne češlje bradu, Ana. Da, hvala vam što se niste odjavili sa našeg kanala, jer nije nas baš bilo dugo i možda ste pomislili da smo mrtvi, pa kao šta, koji kurac to da stoji tu. Da. Da se mi odjavimo. Bolje da smo mrtvi. Ne znam da li nas je zapratio neko na Stangramu. Ima 5-6 novih. Ali 5-6 i otišli. Pa tu Sad smo krili da molimo. Ako možete. Ako možete da ne Ako radimo treba da ovo opulim prazno. kolena. Ajde da ne radimo ovo prazno. Dajte taj share, dajte taj subscribe, dajte like, dajte komentare, da bi imali šta da čitamo. Jer ovako iskreno nema ništa na YouTube, mi smo najiskreniji. Ako ulazim samo da gledam koliko je view-ova bilo, to je sranje, hoću da čitam nešto pričam. Nemanja, požuri, kupujem plastike za WC. To mi je danas primarno. Jel? Eto, završavamo, pa ljubimo vas. Izekli. Jebate, daj da poslušamo to na brzinu.